Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. I u ovoj epizodi nećemo raditi ništa posebno. Tu nam je naš mačić, imamo kramp, hajmo da, znači oni naši, tu je sve, oni naši drugari već tamo. Okej, ajmo sad u rudnik. Znači, mislio sam da kopam malo nešto. Otkud ovaj čudni blok ovdje? Čuvar. Dobar dan. Ko si ti? Pa ja sam vam ovdje samo došao u posjetu. A ko ste vi? Ja sam čuvar. Kakav čuvar? Ja sam ti ovdje, čuvam te od početka vremena. Čuvam svakog kad se spavnuje u svijet Minecrafta. Dobro. A jel znaš ti, pošto sam ja sad krenuo da kopam i to sve, jel ti znaš možda gdje ja mogu da nađem rudu? Rude, na primjer, onako, od svega pomalo. Znam. A gdje? To možeš da nađeš kod jedne čudnije osobe. A ko ti je taj? On se zove Dark Villager. Dark Villager. Da. Dobro. Šta je? Ali, jel, koliko on ima toga? On ima mnogo i zlata i dijamanata i svega. A što bi onda... Pa da, ali to je malo prelako. Uzmem samo sve to, glupo je. Neće mi biti zanimljivo ovo preživljavanje. Da, ali smiješ uzeti samo jedan blok. Jedan u mjesec dana. Ili jednom. Samo jednom. Dobro. A znači, a šta ako uzmem dva? Ako uzmeš dva, bit ćeš kažnjen. Odvešće te kod njegovog šefa. Dobro. Okej, a gdje je on? Morat ćeš da ga nađeš u prolazu. A šta ti je to? Znaš i sam. Ajde sad idi. Dobro, evo idem. Dobro, znači ljudi, on mi je rekao kao kod nekog prolaza. Jao da, ono tamo gdje smo bili, sjećate se da je pisalo, kao da je pisalo prolaz kad smo prvi put, kad je bila ona mačka tamo i sve. Mačka se zvala prolaz. Okej, pa ajmo tamo, mislim ja se ne sjećam da je tamo bilo išta, ali dobro. Ne sjećam se ni da je bilo ikog osim njega, ali on je rekao da se taj zove Dark Villager. Ili vam ga zli čarobnjak. Vidi, ovo već otvoreno. Vjerovatno prošli put sam zaboravio da zatvorim. To je naučnik. Dobar dan. Zdravo. Dobar dan, gospodine Mariću. Ne baš tamo. Opa, i ti si ozdravio, sad svi imate isti glas. Onaj čuvar i ti. A mogu ja tamo? Možeš. Dobro. Odem. Što mi da prođem? Pa nije bilo tu. Vidite ovo. Šta vam je ovo nalazi? Neka nova prostorija. Mislim da ovo nije bilo prethodno. Malo čudno. Imamo ovdje ovo. Minecraft. Ali ide brzo, majko. Tamo sam vidio neki tamni se. Šta piše tamo? Okej, ti Minecraft, tu me čekaj tu. Šta mu piše? Dark Villager. To je ono. Zdravo. Zdravo.
Ko si je ti? Ja sam hteo da te pitam, prvo pitanje, zašto imaš ko 1, 2, 3, 4 puta 1, 2, 3, 4, zašto imaš 16 ovih, kako se već zovu, iza sebe? Pa to ti je zato što sam ti ja glavni villager, to što se zovem Dark Villager, tako su mi otac i majka dali imena. To je njihov problem, ali ja sam ti glavni ovdje i onda ja ti nosim, vidiš, ja imam 100 nakovana, a ovi slabiji oni imaju po jedan. Dobro. Jel mogu ja da nađem neke rude kod tebe? Možeš, ali moraš prvo. Možeš samo uzeti jedan. Dobro, to sam već čuo od onog čuvara. Kako ti je čuvar to rekao? Pa samo sam ga pitao našto sam ga u mojom rudniku. Dobro. Znam da je on čuva sve nas. Dobro, ajde, zdravo, mnogo si mi ti čudan, imaš mnogo čudan glas. Imaš sličan glas kao ja. Pa šta ćeš? Ništa, ajde. Čekaj me! Čekaj me! Čekaj, odim. Bre. Opa! Ljudi, vidite ovo. Gol. Dijamanti! Ali on je rekao da smijem da uzmem samo jedan. Svega. Gde ja uzmem moj. Brate. Okej, dobro, tu. Tako. Stavit ćemo to sve. Ne. Tako. Ali, baš čudno onako ba. Kako? Čekaj da ga pitam kako ja to sve da iskopam. To. Treba će mi, ja mislim, dijamanski kram. Mislim, bar ne. Izvini ti. Šta je? Kako ja mogu da iskopam sve ono, jel mogu sa klasičnim ovim ili ne, pošto malo mi zvuči sve to mnogo jednostavno. Pa morja ćeš da nađeš nešto prijeviše dobro da bi bilo istinito. Morat ćeš naći super kram. Što bi ja to uzimao? Pa moraš to ti, a da bi ga našao, da bi ti ga ja dao, morat ćeš da odgovoriš na zagonetku. A ako ne odgovoriš tačno, sledi ti. Šta mi sledi? Vodit ćemo te kod mog gospodara i on će te ubiti. Okej. A koliko ja imam pokušaja da odgovorim? Imaš 3 pokušaja. Dobro. Mogu da čujem zagonetku? Možeš. Pa hajde, reci mi. Zagonetka glasi: šta to ujutro hoda na 4 noge, popodne hoda na 3 noge, a uveče hoda na... Čekaj, bunio sam se. Dobro. Ajde onda ponovi. Da ponovim? Pa da, sam si rekao da si se zbunio. Dobro. Ujutru hoda na 4 noge, popodne hoda na 2, a uveče na 3. To? Šta bi te trebalo da bude? To moraš sam otkriti. Vidimo se kad otkriješ.